narednih 90 sekundi Nenad Krstičić ne sme da kaže da i ne. Nenad, reci mi kako si danas? Dobro sam. Da li si spreman za igru? Jesam. Da li znaš koja su pravila? Znam o čemu se radi. Koje su reči koje ne smeš da kažeš? Nećeš da mi odgovoriš, a koliko ih ima? Dve? Dve. Reci mi, ti imaš četvoro dece? Troje. I vi živite u centru grada? Sopot. I tamo najviše volite da provodite vreme kako? Pa volimo u dvorištu da se igramo. Čega se najčešće igrate? Fudbal, naravno. Da li te sinovi pobeđuju? Slabo. Kako se ćerka snalazi u tome? Korektno. A kaži mi, ja sam čula da ti odlično kuvaš, da li je to istina? Nikako. Da li nešto znaš da spremiš? Pastu. Ko se najviše obraduje kada ti kuvaš? Niko, iskreno. A šta ti najviše voliš da jedeš? Pa pastu. A da li voliš naša tradicionalna domaća jela? Naravno, sarmu, pasulj. Koliko se često nađu ćevapi na meniju? Vrlo često. I uživaš u njima? Tako je. A reci mi, koliko ranije dolaziš na trening? Znamo da te uvek prvog sretnem u slačionici. Pa sigurno 2 sata. Da li si danas došao 2 sata ranije? Sat i po. To je to, isteklo je vreme.